Aha, ajde. Ne, ujaj. Gledaj ti napora malo, gledaj ti koliko ono. Ne mogu ono raskinut, a? Ujebem se živ. Morali se jedno i drugo, ali više bugi me čini. Reščat pa, a? O, gotovo je, već je gotovo ono puklo, jel? Viš kako on, nema šanse ni da ona pusti. Svak će dobiti svoj komad. Jebote, ono je debelo je. Up.